Ne znam zašto sam uradio, svakako sedim u ovoj stolici zadnjih pola sata, ali dobar ulaz. Ćao, kako ste? A da, ne možete da pričate, jer YouTube, mislim da mogu da nazovem ovo kako ne započeti snimanje videa. U svakom slučaju, ako niste primetili, nije me bilo pa neko duže vreme, možda čak i mesec dana. Ne znam tačno kada sam zadnji put snimao nešto. I mislio sam da bi čisto bilo cool da kažem zašto, šta, gdje sam bio, šta sam radio. U principu nigde nisam bio, ništa nisam radio. Šalim se. Imao sam puno obaveza, pre svega oko faksa, a onda trebalo mi onako malo vremena da se odmorim od YouTube-a i od... Nije da bi sad nešto bilo zamorno, nego... Znate ono kad se posvađate sa bratom ili sestrom, pa niste ljuti na njih, ali svakako bi vam prijalo onako da ih ne vidite 3-4 dana. Tako sam se osjećao kad je u pitanju YouTube. Znači čisto trebalo mi onako nekoliko dana, ali tih nekoliko dana su prerasli u nekoliko nedelja. Ali isto sam hteo da iskoristim to vreme da sačekam da možda izađu neke dobre nove igrice i da dobijem neke nove ideje za nove klipove. I dosta toga je izašlo i imam neke stvari isplanirane. Recimo 60 Seconds je dobila novu verziju, to jest uradili su novu verziju igrice, tako da sad ima dosta nekih novih stvari. Tako da ću svakako snimiti neke 2-3 epizode te igrice, čisto da isprobam i da vidim šta su sve novo ubacili. Ima i dosta novih igrica koje sam nakupio i instalirao u komp tokom ovog vremena i nisam ništa od toga igrao jer sam hteo da ih sačuvam da kad krenem ponovo sa snimanjem da mogu tada ih igram. Svim onima koji su primetili da me nema, hvala. Ne znam što to zvuče kao pitanje, ali nisam očekivao da ljudi, ne znam, pitaju za mene gde si, živ si, šta radiš i tako to. Tako da je dosta cool znati da mislite na mene. Bez neke dalje priče, ponovo krećem sa snimanjem, novi video će vjerojatno već sutra da izađe, znači video ću da što pre izbacim. Hvala svima koji su se zadržali na mom kanalu i izvinite što ste čekali. I da, to je to. Vidimo se u novoj epizodi.